Nemoj u kosu. Dobro. Kao šta beše ja kažem na početku, nisam snimao nekoliko dana. Gdje ste moji braći, da si pozdravljaju s Radić Radić, dobrodošli u novi vlog, bre. Opet sam u Čačku i opet idemo do tempa, ali ovoga puta vam bude mnogo zanimljivije. Svakako treba da kupim dezodorans, sve ono treba mi za BG, potrošio sam, ne volim da smrdim ispod pazuha, tako da ćemo kupiti to, ali uzet ćemo i upaljač, ćemo napravimo bacač plamena, pošto je hladno pa malo da se zgrijem. Kažeš Rexona. Yes. Prvo to koristim. Jebote, osvojio sam Pepsi i chips. Htio sam jastup, nemoj da mi mučkaš to. Aj nešto da uradimo s tim, ja može to da pukne ako udariš u pod. Sad ćemo i limenku da bacimo u vis pa da imamo šta će se desiti. Ćemo na željezničku. Nemoj, voz tamo ima. Da uznemirimo putnike, ali moramo da kupimo i upaljač da bi mogao da spalim dlake na leđe. Naložimo vatru i ubaciš limenku. Ništa će se desiti. Pena na sve strane. Joj, znaš pre ono... ono pre kad smo stavili onu kantu i ona plastika pukla. Da, zapalili plastičnu kantu, onda se plastika istopila i Marka poprskala sve vrela plastika. Ono puče i ono ovako oj. Ovaj deo ću da izmiksujem. Isprskala me plastika svuda, imam neke ožiljke na nogama, brate. Najgore ja što sam se najviše sklanjao i priđem baš tu kad je ono trebalo da pukne. I eto. Pepsi Flip Challenge. Da kupimo upaja za 20 dinara. Pričam kao Kinez zato što pre drugo ušao mi kod Kineza i onda mi pokazuje upaljač, znaš, kao ovaj ti je dobar, ono su dobri upaljači na grejač. I ovako stavi u džep, izlazimo mi, izlaze Kinezi za nama, upaja, vrate mi upaja. I brate, on pobacao upaljač iza leđa u blato, kao nemam, nije kod mene. Kinezi ga pretresli i ono stvarno nisu našli ništa. I otišli kao i poslije se vratimo, pokupimo upaljače i ono ostavili sve. Što ćemo se palimo, brate, smudim dlake na leđima, jer ono, hladno je pa malo da se zagrajem. Uglavnom... Ljudi, može. Nemoj pališ kesu ovdje, znaš da je to najgori smrad. I gledaj običan, šta mi je dala? To. Ujebem. Više, aj probaj. Desilo. Ajde, ceo. Puno dezodorans. Vrate, ko da jedem žar. Marko hoće da prskam leđa dezodoransu. Dobro. Nisam mnogo. Nisam ni osjetio. Loša. Mnogo jebena. Nemoj dole, bre. Nemoj da u trenerku. Smrdi, mnogo smrdi. Joj bože. Mnogo toplo, brate. Ko da drži? Smrdi. Smrdim na svinju. Smrdim na mrtvu svinju. Vidiš ruku. Brate, znaš koliko smrdi, brate. Bukvalno ono kao da šuriš svinju, jebote. Ono glavuđu da bi mogla staviti da se kuha. Upozorenje! Nemojte ovo da radite. A sad bacamo Pepsi. Ne, baci ti. Spojakni sve, jedi g***na. Šta si bacio tu koji g***na? Kad čučam osjećam me peckaju leđa. Ono sve reže od duks nazad, od majice. Još opekoti. Kakav čovjek, ma kakav je opekoti? 3. stepena. Gledaj ovo. Avanture u Čačku najjače, brate. Neću se vraćati za BG, maj. Ima da se kida. Sad će mi ostanu fleke, tu da moram na hemijsko da nosim. Gledaj s polja sve. Evo ga, dobro dete. Otišao da baci Pepsi. Novi dom u Čačku, dom učenika, dom studenta, šta već. Uglavnom bit će to jako lijepo. I evo tu je menza odmah pored. Vrhunska lokacija. Dođite da studirate u Čačku. Hoće neko čips? Da, radim giveaway. Ker. Brate, šta radiš? To jesi normalna. Šta mi obaraš? Od vlog. Ker. Hoćeš čips? Marko, Soviet Army dancing to hard bass. Я еду на хардбас, если ты не знал. Наркотик брал, наркотик не класс. Я еду на хардбас, если ты не знал. Наркотик брал. Вы слушаете. S obzirom da se danas vraćam u Beograd, znači treba će li mi da pare, kako da imam bez para, imam povratno, pare nemam.
Aha. Idem bez para u BG. Dečkić ide na plažu samo da bi pipnuo vodu. Ajde da pipnemo vodu. Aj pipni glavom. Nemoj da zgazi. Još. Beži odatle, beži. Još uvijek mi lije sa glave. Beži bre u kuš. Gledaj ovo. Da ispustim čips. A daj čoveče, beži, nemoj me prljati glavu. Ima šta piše. Ljubav. Dole šta piše. Jo, za mene. Male. Bre, gdje ćeš, alo? Možda muffin, možda oslepiš. Za malo da pojedem sa sve papirom. Kako sam tu mušagu. Sad će i ovaj drugar jedan da jede. Mato, dođi da oslepiš. Wish you a Merry Christmas, wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Evo mi ga bus, zamisli. Oni me ispratili kakva braća. Beži bre, zamaglio sam to od daha. Pazi. Ajde, dolazi. Za malo. Ajde. Gdje si pošao? Gdje si? Jao, gledaj kako mi savija stvari. Ja vraćam se u BG. To je vlog za danas, hvala što ste gledali. Vidimo se u narednom. Poz! Gledajte kako je okićeno, znači ono, evo ga i poklončić tu.